gošća osmog specijala emisije ekskluzivno je pop diva Nataša Bekvalac. Ovaj ozbiljan razgovor sa njom uporedili smo sa retkim obraćanjima engleske kraljice. Ovo je podsjeća na ono obraćanje engleske kraljice koji se događaju jednom, pošto ona vlada ne znam koliko godina, to je formalno vlada engleskom monarhijom. Da se to dogodi jednom u ne znam koliko godina, pa sad se obratila zbog Meghan Markle i ovog odbeglog princa. Tako i ti i ja, na 4 godine se pogledamo u oči i pričamo ozbiljno. Sve između je, ti si ozbiljna, ja pokušavam da doskočim, ali ne znam, sorry. Pa gledali bi mi se mi i češće, ali do tebe. Tokom prijatnog razgovora u prelepom ambijentu aerokluba na Studentskom trgu u Beogradu otkrila nam je i kakav je se peh dogodio uoči samog koncerta koji je održala 14. februara ove godine u Areni, koji je ujedno proglašen i spektaklom godine. Gde dečko koji je bio zadužen za moj ton je meni poželao sreću, nale ljubim te srećno, idem ja sada, čekam te tamo kod Bine, srećno, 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 i on odlazi, otrčava, jedan deo ekipe odlazi sa njim i ja znam da kada prilazim onim vratima, ja sam se provlačila kroz publiku, zamaskirana, kako niko ne bi primetio da sam to ja, fora je bila da se fokus prebaci na Binu, da bi publika gledala tamo, a da se ja suptilno provučem kroz njih i sednem na obruč. To nam je uspelo, ali ovo pre zakočila. I ja sad znam da kad se približavam ovim vratima koja se otvaraju gde ja ulazim u arenu, znam da tu treba da dobijem taj kontakt sa zvukom i da treba da krene da šušti. Ja prilazim i potpuno sam gluva, znači ništa, gluva. Hvata me panični napad jer ja ulazim unutra i ne osetim život u svojim ušima i ja ne znam da li je Tanja ili Kristina koji je bio pored me, ja kažem ljudi ja nisam oskučena, znači ne čujem ništa, ne čujem uvertiru koncerta, ne čujem ništa, panični napad doživljavam i dečko koji me sprovodio, koji je bio iz tima Đoleta koji je namještao obruč i on kaže ne, Nataša stvarno nije, znači ja nisam uključena. Gde se dečko brzo vraća, trese se, prekida se koncert, znači on je krenuo i stao jer nam je javljeno sačekaj, znači koncert ne sme da počne jer ja nisam ozvučena. Ja da sam se popela gore neozvučena, mislim ja bih rekla ljudi izvinite, ono jedino što mogu da uradim je da se bacim sa ovog obruča jer ja ne znam koja pesma ide, mislim šta sviraju ljudi.